bole. Ćao, Emma. Gde ti je tata? Eno ga tamo, izležao se po ceo dan. Ajde, ustaj, moramo na posao. Zvala sam te 5 puta danas. Tati je loš, kako kažem. Ja, loše mu je, a mogao je juče da bude kod Lade u pizzeriji. Dobro, kako misliš da ozdraviš kad si stalno go? To mi je, bre, prirodno stanje. A gde ti je toplomer? Nema to. E, nadam se da si potpisao one ugovore i klauzule, zato što jedino to ne mogu sama. Pa ti si stvarno loš. Možda nije samo prehlada. Petre, ti goriš. Dobro, ajde, pusti to. Nego, gde su ti ugovori? Ma pusti ugovore, daj da nađemo toplomer. Ajde. Šta ako je nešto gore? A šta ako si ti hipohondar? Jedi malo, danima mrljaviš ko neki ptic. Ma nemam apetita, majka. Da ti kaže, majka, svi problemi dođu i prođu, pa će i tvoji. Znam. Nego, ajde danas malo odmori, razmisli i bit će sve dobro, vidjet ćeš. Idem ja sada. A gde si pošla ti? Idem do Miljankine čerke, kad me već držiš ovde da se bar družim s našima. Ajde, pozdravi ih. Hoću. I vidjet ćeš, bit će sve dobro. Samo polako. Ajde. Ružo, otkud vi? Nisam vas očekivao. Pa evo, došla sam. Kupila sam i Anji neke haljinice divne. Evo ova na cvetiće, baš je lepa, onako zimska flanelska haljinica, dugi rukavi. Ima ovu jednu belu, božanstvenu, ova će da bude dobra i za neke priredbe i tako baš... Ružo, već sam vam rekao da ne preterujete s tolkim stvarima. Jo, zete, navikni se, bake unukama kupuju. Samo najlepšu garderobu i uopšte sve im kupuju i nikada nije dosta. Majko, valjda će se i ovo završiti uskoro. Čula sam te, zete, mada ne znam o čemu govoriš. Tim bolje, Ruš, tim bolje. Da, dobro, o čemu se radi? Rešio sam da se vratimo na Zlatibor. A Janja? Pa i Janja, gde idem ja, ide i moje dete. Ja ne razumem šta ne valja. Pa evo, imaš ovde kuću, imaš posao, mene se istero na ulicu ko gluvo kuče, došla tvoja mama da me menja. Ja ne znam šta više ne valja. A ne valja, Ruž, ne valja, ne funkcioniše, ne ide ovako. I znate vi dobro šta ne valja. Pa dobro, zar ćeš svoje dete da lišiš pristojnog života? Pa kako sada kad se navikla na kraj, na drugare, na vrtić? Pa dobro, ti misliš samo na sebe ili ima nas još živih oko? A nemojte vi samo da mi govorite to. Ne, ti si bezobrazan i nezahvalan. Odvešćeš moju jedinu unuku, a to je sve što ja na svetu imam. Da, odvešću je. Baš me zanima šta Janja kaže na to što će da ostavi drugare pa da se vraća na selo. Pa ti joj nisi ni rekao. I ne dozvoljavam da je bilo ko kaže pre mene. A tu si, jel? Čoveče, šta ti je što upadaš tako?
Tata, vodiš me u vrtić? Ne, ljubavi, mama te vodi kao i obično. Što se ne javljaš na telefon ti? Što da se javim? Poslala sam ti poruku, rekao sam ti da nemam kako se javim. Pa vidim, bitne stvari radiš. Pa radim šta mi se radi, šta hoćeš. Gde ti je Iva? Otišla u školu, ima prečas. E, pa nema prečas, majko. Ne, evo, sad su me zvali iz škole, rekli su da nije došla. A tebe ne mogu da dobiju. Šta pričaš, bre? Tebe su zvali. Mene su zvali. Au, ajde, sine, idi u sobu poranac. Ajde, sine, idi u sobu poranac. Ajde. Dobro, ti vidiš šta ona nam radi? Jel vidiš šta nam radi? Vidim. Stalno pravi glupost. Stalno pravi. Au, nema te institucije koju neće posetiti u ovom gradu. Nema. Od psihologa do defektologa. Do defektologa. Svaka ustanova će biti druga kuća. Tako. Ne, u stvari ima da je zaposlen, pa ima da rmbači po ceo dan i celu noć. Pa nek rmbači, bre. Dobro, šta ti ponavljaš za mnom? Imaš neku eholaliju, šta ti je? Ne ponavljam, bre, šta ti je? Malo da ceni ovaj luksus koji sam joj omogućila. Ti si joj, okej. Je li Iva dobra? Ma dobra, duša, ajde, ajde da te vodimo u vrtić, ajde. Neću! Vidi sad ovo malo. Vidi. Au, pa šta sad njoj ja da tražim posao? Au. Au, je. Mali, ti, šta purnjaš kao trabant na lož ulje, O čemu pričate vi? O čemu pričam? Ako mi dođe inspekcija, misliće da gorimo, i to sedmi dan. Srcane, ko ti je ovaj klinac? Ali je luda ova riba, je. Gde si me, brate, dovela ovo mesto u Rupčaga? Da se, bre, ne javljaš, jer moguće se ne javlja, 100 puta sam je zvao. Na ko si to ne javlja? Ma Iva se ne javlja, brate, Iva, rekao sam ti. Ja, Iva, daj, bre, otkači više tu ribu, faks je pun riba i... Da, pun je riba i pun je muškaraca koji ti se smeškaju, pipkaju malo i tako. E, ne preteruj, ja nisam kriv što sam lep. Strašan si. Znači ovako, bili smo kod nje. Ona je htjela spavamo. Ja nisam mogao, brate, zato što znam da njeni stalno banjavaju, brate. Neko će me videti golog tamo, ne treba mi to u životu. I sad, kao cool je sve, a u stvari ništa nije cool jer mi se ne javi. Srete ne, znamo se, aj priznaj. Šta priznaj? Nisam vre ništa uradio, ti lud. Znači, fini sam nego ikad. Trpim sve njene ispade, trpim njenu kevu lujku. A Marijica? Marija, koja je vremena? Ova Marija što te tagovala na Instagramu. Joj, koja si ti budala? Sretene, da treba da ga bijem? Ma nabodi ga kosom, počupaj i vidiš da je debil. Praću ja njega. Dobro, gospođo, gde gori, šta je frka? Kako šta je frka? Pa sve si pogrešio. Ja? Da, sve si pogrešno uradio. Kako bre, ja pogrešno? Pogrešno. Prvo si preterao si s paukom, onda si preterao sa onom socijalnom radnicom, pa ne može tako. Čekaj, ne kuni mene, ruži me, gospođa Ružo, nisam ja to sam radio. Mi smo to sve radili kako se sjećam u dogovoru, je li tako bilo? Jesmo pauka zajedno puštali ili nismo? Jesam ja ušao sam u uštenan? Jel tebi jasno da će onda odvede Janju na Zlatibor? Po neke vodi gde oće, bre, nije Zlatibora Australija, možda se poseđe. Znači, prestani da se kliberiš, sad odmah prestani. Ružo, mi smo imali neki dogovor i radili smo sve zajedno. Ja ne znam šta hoćete od mene. Jel ti možda pojmiš u svom malom mozgu kolika je razmera ove noćne more? Vidi, da vam kažem, mi smo bili tim. I radili smo to sve u dogovoru. Jesi, zato sad moraš da mi pomogneš. Ne pada mi na pamet. Zašto? Zato mi smo šljakali lapo-lapo, tako je bilo. I to se sad raspada, razumeš? Košto, Barsa je fenomenalan tim, ode Leo Messi, svako na svoju stranu i to je to. Dečko, daj račun, gospođi. Znači, ne pada mi na pamet da se više petljam u te vaše seoske zavrzlame. Eto, toliko od mene, auf Wiedersehen, gospođu. Ružice, ruža, ruška. Ti si završio. Pa to ćemo još da vidimo. Leo. Messi. Evo. Stiže supa. Stavit ću ti je gore, zato što je vrela, sve okej. Evo. Znaš šta, ja stvarno... Ne mogu da kažem kolika ti je temperatura kad nemam toplomer. Ajde, bre, kupi toplomer.
Možeš i ustima da proveriš. Nije mi dobro, sve me boli, boli me. Boli me glava, kosti me bole, mišići. Ja mislim da je to neka teška bolest. Evo, čak ni bole nije toliko kuka, ali tako? Bole, dete, ja sam stalno sam s ljudima, ko zna ko me zarazio i čime. Ne brini se, Petre, od sifilisa se ne umire, znaš? Šta je sifilis? Ja, sifilis je jedna grozna bolest muškaraca koji misle da su nedodirljivi i neodoljivi. Ko zna koliko ja imam temperaturu, bre. Ja bih rekla oko 38. Bože, nemoj da me uzmeš. Nemoj da me uzmeš dok sam ovako mlad i lep. Ajmo nas dvoje po toplomer. Ajde, ustaj. Ja, šta? Ako ja neću moći sam? Pa ti onda jedi ovu supu. Evo, izvolite. Hvala. E pa, Zdravko. Počeli smo malo češće da se viđamo. Pa to dobro ili loše? Pa to je odlično. Znači da se svašta nešto dešava. E, pa poslušao sam vas. Pričao sam sa Tomom. Stvarno? I da. Kako je prošlo to? Pa bili ste u pravu. On je stvarno dobar čovek. Samo šteta što ide tako brzo. A gde ide Toma? Pa vraća se na Zlatibor. Ne može valjda više da trpi onu budaletinu. A nikad mi niste rekli zašto je toliko ne volite? Pa ne volim zle ljude. Moram često da sarađujem sa njima, ali ih ne volim. Pa hoćemo da čujemo danas konačno tu priču. Pa što da ne. Malo, Tanje, taj kačkavalj seci, štedi malo, bre. Ajde ti, Tanje, seci taj parizer, provaljuju kosti da nije šunka, čoveče. Ne, ovo ne može, Tanje, evo, kofli s papirom. A ti razmišljaš o nečemu? Mislim, znam da to nije moguće, ali tako izgledaš. Ma, slušaj, eto, baš da te pitam za jedan savjet i šta ti misliš? E, sad me plašiš. Lola mi je pre neki dan rekla, da... Kad smo se zadnji put Mijona i ja posvađali, da nije nemoguće. Dobro. Da ona ne može da nađe nekog drugog. Ma, pa, sam mislio... šta ti misliš? Da li... Za šta? Pa da li Mijona moja ima ljubavnika? Pa vidi, mislim, možda ima. Kreće se među ljudima, znaš, sad je sve moguće. Jeste si videla ono večer kad smo bili za večerom, samo se nešto motao oko mobilnog telefona, a pre 3 meseca ona nije čak koristila, nije ni fiksni koristila. Ma da, ma da. A ima, onda ima. Ma daj, nemoj moliti, pa to je nemoguće. Pa ipak ona je i majka, ona je i na kraju krajeva, ona je i moja žena. Pa dobro, ali piše to njoj na čelu? Ne piše. Tako da, Ja ne mogu da verujem. Šta ti je? Čekaj, znači, ladno, moja Mijona mene vara sa nekim drugim. Kako si poludeo, čoveče. I ajde, ne lupaj više, molim te. Pričamo o Mijoni koja je griža savesti, koja hoda. Majko moja. Si poludeo. Majko moja mila. Ajoj, Simče, ironija je za pametne, Simče. Moja Mijona ima ljubavnika. Ali ja ne znam kako da je čuvam. Neću da budem ovde. Ja ne znam, stvarno, neću u vrtić, neću u dnevni boravak, stvarno ne znam šta će ovo dete. Jer ti ljubavi vidiš da dete neće. Kako neće dete? Hoće dete, tako da hoćeš dete. Ma mislim, to je samo na 2 sata dok ne nađemo Ivu, razumeš? Ne, ako neko nije sposoban da sagleda situaciju u kojoj se nalazim, ja neću nikog da molim. Ja sam sposobna da čuvam dete i da mi ne pobegne. Ja nisam rekla da neko nije sposoban da čuva dete, nego nije sposoban da sagleda situaciju, to su 2 potpuno različite stvari. Ne, sposobna, tako da si sposobna. Normalno. Pa normalno da je sposobna, rekla da je sposobna. Znači, ne znam šta je ovde frka. Sve okej, tako? Nema frke, ajmo. Nema frke, ajmo. Idemo, beži. Ajde. Ćao. Super.
super. Slušajte te Goricu i budi dobro. Molim ti, mislim Goricu. Nemoj to odmah da me radiš, šta mi radiš? Šta ti je bre? Sine, čuvaj se, velika si devojčica. Hvala ti, Gorica. Hvala ti, Gorice. Mislim... Ništa, ti sedi tu i gledaj šta ja radim, važi? Ovo će ti i tekako trebati u životu. Vidiš? Tačno me bole. Pa sve je počelo vrlo čudno. Jedan dan me zvao načelnik i rekao da je dobio molbu od svog načelnika da baš ja radim na slučaju sterilizatora. Meni u početku bilo čudno, obično na takve slučajeve izađe policija, uzmu zapisnik i to je to. Pa možda nisu htjeli da vas opterećuju težim slučajima sa obzirom na sve što vam se dogodilo. Nemoguće. Ja čim sam se vratio, počeo sam da dobijam slučajeve samo teških krađa. Znači mislite da ovo nije bilo slučajno? Nije. A posle sam saznao da Ruža poznaje tog načelnika, mog načelnika, koga je igrom slučaja znam i ja. Aha, pa ako ga vi poznajete, što ga prosto niste pitali, o čemu je reč? Pa mi smo nekad davno radili u istom odeljenju, a onda je on napredovao, a ja sam... Dobro. A Ruža, otkud ga poznaje? E, to sam saznao kasnije. Šećeraš je, pa se od neke propratne bolesti lečio kod nje na neurologiji, tako se znaju. Znači, vi mislite da je Ruža iskoristila poznanstvo sa tim čovekom da bi preko njega ubedila vašeg načelnika da upravo vama dodeli slučaj Tominog sterilizatora? I to nije slučajno. Ruža je znala pre nego što sam ja došao ovde da sam ja Vladin kum. O Bože, prvo neka krimi serija. I zbog toga je ona želela da vi budete na slučaju. Ruža je jedna opasna žena. Dobro, i šta je bilo posle? E, posle sam ja počeo da šurujem s njom. Ne možemo da je nađemo nigde, čovječe. Znači, sigurno nije svraćala ovde. Ma što, kažem ti 100%, mislim, sigurno, mislim, da ne znam, a opet ti kažem, pitaj Pekija. Okej, biti ću, ajde, hvala ti. Eto še, molim te da nešto te pitam. Piti. Onako malo i delikatno, pa da me saslušaš samo da... Okej, hajde, piti, sam samo požuri, Lola me čeka, molim te. Znam, začekaj me, molim te samo. Evo, čekam te, Lola me čeka, samo požuri, hoće da me strelja, bre, požuri, molim te. Ne mogu tek tako, sad da te... Pa ne mogu, evo, čekam te, da čekam. Nisi dugo da te čekam, pa kaži, dozvoli mi da te pitam, že me znam da žuriš, hajde, dozvoli mi da te pitam. Kad te pitam, me zamoliš da me saslušaš, ti reći da me saslušaš. Ne možeš da me saslušaš. Da sam miran, da čutim. Šta? Šta pričaš ti, čovječe? Ne razumijem te ništa. Šta pričaš, bre? Si lud? Šta pričaš sa mnom, bre, čovječe? Ne razumijem. Ima Miona ljubavnika, eto šta te pitam, kad ti si gluv ko top. Da li Miona ima ljubavnika? Da, šta se ne... Ti nisi normalna, bre. Moja Miona, moja sestra. Sve patriarhalno vaspitana, bre, devojke, žena. Ne bi prevarila muža kakav god da je. Ajde. E, ona šta? Šta? Reci, molim te. Pa desilo se nešto čudno. A evo vidiš da se desilo. Vidiš, posle Vladimir Vambulović lud, jel? Ne, nije. Sorry, na šta? Ma, mislim, ništa, verovatno. Da, reci mi, nemoj me, šta je? Pa nije... Nije došla sinoć kod Lole da spava. Ama, čoveče, ne pitam te to. Nije prespavala. Sa mnom je bila, znam, sa mnom je bila. Stvarno? Da, stvarno, nego, reci ti meni, otkud ti znaš da ona nije sinoć spavala kod Lole? Spavala. Da ti nisi možda spavao kod Lole sinoć. Ne, bre, nisi... Ne, bre, šta me zagovaraš, bre, čeka me, Lola, nemoj da me više... Daj, bre, kasnim, bre! Nemoj to da mi radi, čoveč! Sinjac, druže. Kakao budala, majko. Samo mene. Ja izgore mi pica. Pa da, što bi se javila sestri?
Kad možeš da trčiš za slinavim Petrom. Ćao, mama. Ako ćeš sada me pitaš kako sam i šta radim, nemoj, molim te. Nemoj, zato što imam gomilu veša koje moram da ispeglam. Pa ti ne možda veruješ. Matinih pelena, peškire, krpi, posteljina, a tek Markovih stvari. Ja to u životu nisam videla. Ja ne znam gde se taj čovjek toliko isprlja. Mislim, šta rade u tom pozorištu? Da li se oni tamo valjaju po pršini? Ja ne razumem. A najmanje ima mojih stvari, da. Neko to da vidi, pomislio bi da sam ja neka ljkavuša. Iako samo ja u ovoj kući imam završen sanitarni kus. Pa, to ti kažem, da. Znam, znam. Problemi se gomilaju. A meni je mama ovde došao jedan problem sa 6 godina i na 2 noge. Zamisli, molim te, uštirka nam i dovela mlađu ćerku da im čuvam zato što im je starija pobegla. Pa da, da, eto, vidiš kakva je to majka i koliko je ona sposobna. Ne, ne, pa važno je da oni mene gledaju sa visine, razumeš? Pa da, ja sam znala će tako da bude na kraju. Pa da. Gladna sam. Mama, ajde, zvaću te posle. Ćao. Sad ću ja tebi da napravim jedan šejk od jabuke i zelja. Može? Bljak. Kako bljak? To će mnogo da ti se dopadne. Sad ćeš da vidiš. Znači, ti sad hoćeš nama da kažeš da ti ne znaš gde je ona. Pa šta klimaš glavom, ili znaš ili ne znaš? Pa ne znam. Ne zna, bre. Laže, ajde da pretražimo kuću. Pa pretražite slobodno kuću. Rekao sam da nije ovde. Ajde, kaže, dete da ne zna gde je. Nije ovde. Ajde, ne se zadržavamo, sad idemo dalje. Ajde. Ostavi telefon. Predraže, ja te molim da se sada dobro koncentrišeš. Ovo ću te pitati samo jednom. I možda poslednji put u životu. Da li se ona drogira? Predraže, da li se ona drogi? Ne, nije to droga. Šta? Da puši marihuanu, jesam ti rekao. Ne, ne, ne puši marihuanu. Peki, peki, sine. Pazi šta pričaš. Ako budeš lagao, samo joj činiš medveđu uslugu. Ne lažem, ne. Ne, molim te, kaži istinu. Okej, okay, to nema, je okay, samo... Nema okej, okay, samo me istina zanima, okay, razumeš? To je samo... Predraže, reci istinu, nećemo je ništa, jer se drogira ili ne? Samo da ne prekidaš, dete, pusti ga da kaže, ajde. Pa kad mi to rekli, nisam mogao da verujem. Pre neki dan je pojela kilo onih gumenih bombona. A rekao mi je Fiki da se od toga postaje zavista. Gumene bombona? Idi, bre, Peki, ajde, bre. E, a pogledajte kod biste, tamo bleje stalno. Ja, bolje da sam ovcu kupila nego što sam decu rađala. Ajde, polazi do biste. Ajde. Da blejimo. Ajde. Pusti malo, malo je nervozna, malo je stvar, znaš, i ovako je. Marko, polazi! Evo, idem, ajde. Ovde ne vidim. Polako, bako. Sad će da dođu sa ručka. No, ovde mu je bolje nego na brodu. Pa ni na brodu mu ništa nije falilo. Imao je sve. Decu sa kojima se igrao, ljude koji su ga voleli, vaspitavali, učio da radi. Rastao je u kafani. A gde sam ja tebe našla, juče ili preključe? Pa ja mislim isto u kafani, kada sam te kao luda svuda tražila. Pa to je zato što sam ja izašla malo da vidim okolinu, jo. Bakice, pa ja najviše volim kada si ti dobro. Ali ne smeš da izlaziš sama. Naročito kad ja počnem da radim. Dobar dan! Dobar dan. Dobar dan. I vi čekate dete? Da. Mi čekamo Boleta. Jo, Petrovog sina. Pa znam ja Boleta, divno dete. Ja sam u prabaka. Ali više volim da me zove baka, a ovo je... Ja sam Jadranka. Jo, on je bio kod vas neko vreme, jel da? Da, jeste, jeste. Jeste primetili kako je on lepo vaspitan? Jesam, ali verujte, duša me svaki put zaboli kad pomislim na njega. Mislim i na to što ga je majka ostavila, ali molim vas, izvinite. Koki! A šta znači šurovali sa njom? Pa ona mi je ispričala kako vlada maltretira Mijonu zbog tome i kako to svi znaju. A vi ste hteli da zaštitite Mijonu? Hteo sam da se osvetim Vladimiru. Zato što je on jedini imao dovoljan motiv da ukrade taj sterilizator.
A Ruža, koji je bio njen interes? Pa da pokaže Tomi kako još nije ni stigao, a komšilu ga ne voli. A on ipak mora da živi s tim ljudima i da mu dolaze u ambulantu. I... Dobro, i šta ste vi uradili? Pa iskoristio sam Tomu da bi pretio Vladimiru, a on mi je u tome samo pomogao. I kako to? Pa napisao je peticiju protiv Tome koju mi je Toma doneo u stanicu. Maltretirao je Mionu da ne ide tamo kod njima. Klasičan Bambulović. Da li se vi kajete zbog toga? Da. Zbog Tome se kajem. A prema ovome sam bio i preblag. A da li ste bili ljubomorni na Tomu zbog toga što se on družio sa Mionom? Radiš to, sin. Kako ti je bilo kod Miljankinih? Kuća puna dece. Jure, gore, dole. Janja bi uživala da se igra s njima. Pa bi. Bi. Mogli bi lepo da se igraju na Zlatiboru, koliko hoćeš. Kako da si suma pao? A što na Zlatiboru kad žive u Beogradu? Pa evo, vozio me sad Miljankin zet, nema pola sata do ovde. Što ne volim taj tvoj osmeh, a majka voli najviše kad se ti smeješ. Majka, ja sam rešio da se vratimo na Zlatibor. A što sad? Pa kako što sad? Pa jesi mi ti govorila i sama da se vratimo. Pa to dok te gonila ona kuja. Ali što sad? Meni je jasno što ja hoću da se vratim kući. Ali što ti? Pa majka, valjda je i moja kuća to. Jeste. Oči majkine i uvek će biti. Ali sam si rekao da je Jani ovde najbolje. Da imaš posla, para... Ma nema mira, majko. Šta ako mi dete uzmu? Šta ću onda? Lakše, bre, malo mi. Nisam ja trkački konj. Nisi, ti si samo konj i to onaj beskorisni lipicaner. Ajde, prestani da me vređaš, molim te. Ja tebe vređam. Ja tebe, non stop me vređaš, svaki dan me vređaš, čovječe. Te da sam neodgovoran, da sam nesposoban, da sam neuspešan, da sam oženio i izabrao frizerku i da sam... A šta od toga nije tačno? Nema, mislim, sve je to tačno, mislim, ništa nije tačno. I slušaj me, molim te već jedan put, nisam samo ja kriv što se naš brak raspao, znaš? Za svaku svađu je potrebno dvoje. Pa kad si ti u pitanju, to nije baš tako. Jel? Dobro. Okej, super. Super, ja sam ovaj razgovor završio. I ja sam. Ne, odlično. Ako je tako ko što kaže, kad gospođo savršena majko, zašto je Iva pobegla od kuće? Zašto je slagala za Bionskom? Zašto je stalno laže? Zašto? Možda zato što joj fali i otac. Sine, dve kafe. E, ja sam odličan otac. I ona to vrlo dobro zna. Smeješ da ti ozbiljno kažem. Mi smo telepatski vezani. Evo, molim te, ne lupetaj. Ne lupetaj, mi se osjećamo, Ivo i ja se osjećamo od rođenja njenog. Evo, evo je. To što sam znao da će da se pojavi. Sada ti se pričinjava, jel? Ne, eno je tamo, bre, eno je dete. Eno, drži je! Šta je ovo? Idiote jedan. Hvala, mila moja. Hvala. Mora da je mnogo bolestan kad ni danas nije bio tamo. Ali deca su osetljiva. Biće njemu dobro. Moj se sekiraš. A jesi ti čula onu ženu? To je ta Miona. Kako misliš ta Miona? Pa ona je na onom spisku što nam je dala ova žena iz kafića Ruža. Onda je dobro što smo je upoznali. Pa bilo bi dobro da oni svi ne misle da sam ja najgora majka na svetu. Mišljenje je kao blato. Najlakše ga spere jaka kiša.
Hvala ti što si ceo život uz mene. Evo ga. Ja, ovo ne valja, ima preko 40. Moramo da ga tuširam. Petre? Tata, probudi se. Petre, ajde, moraš da ustaneš. Ajde, tata. Petre, molim te, ustani, ne mogu sama da te podignem, znaš? Ajde, vidi, tata. Bole. Molim te, idi u kuhinju, donesi jednu šerpu sa puno vode i nekoliko krpa, važi? Ajde, brzo. Tata, Petre, budi se. Tata, pogledaj diplomu. Ej, mama, šta mi je uradio? On se mene stidi. Petre? Petre, ajde budi se, šta ti je? Ajde, bre, skini tu haljinu. Ajde, ajme, kako si prestani. Dobra. Petre, prestani, šta ti je? Budi se, čoveč. Evo vode. Daj mi to. Pre nego što umrem, volim te. Znaš što? Uvijek sam te voleo. Ti nisi najbolja. Volim te. Sve sam se zbunila. Ajde, sine, reci nam, šta tebe muči? Nisam ti ja nikakav sin. Vodi računa kako razgovaraš s ocem. To sam od tebe videla, mama. Od mene? Sram te bilo. Kad si ti mene videla se prema ovom čoveku ophodim sa nepoštovanjem? Kad sam ja njega vređala? Ti sad, kad smo te primili u društvo i kad više nisi dosad ako seka persa, ti bi lepo molim te da ideš, ali ma ne dolazi obzir. Ne sećaš se da si pričao svašta? To sam buncao već. Tako bi ja i kumali uvek sam imao temperaturu, uvek bi buncao. Zatvaram ordinaciju. Selim se na Zlatibor. Pa zašto, doktore, pomogu? Zbog nekih privatnih stvari. A izvini, ja bih bio jako zahvalan kada bi znao uzroke tog tvog jutarnjeg ludila. Nije ti na pamet palo možda da sam bila dva dana pored tebe i boleti i da sam i ja zakačila neki virus. Ili da me boli kičma od tvog neverovatno lepog i udobnog kauča. Tornjaj se više odavde. I ti, i ova tvoja veterinarska ambulanta, i ovo tvoje derište. Roditelje zanima istina o svoji deci. Tačno. Zašto si pobegla iz škole ako mi nismo krivi zbog toga? Govori. Videla je na internetu sretana s drugom devojkom. Te, Marko, šta gledaš? Trči za njom, drži je. Ne mogu. Ne mogu, žao mi. Miona? Kako ste, Miona? Odlično, vi? Moram da vas zagrlim. Razgovarala sam sa tatom i on mi je rekao da hoće da te vodi da živiš na Zlatiboru. Ali Nana je tu. Znam, duš. Ti ako odeš da živiš tamo, ti više nikada nećeš videti svoje drugare. Sve sam ti to oprostio. Ali baš sad ne ponižavaš, to neće moći. Sebe, šta me gledaš? Šta ću ti sad? Videla te na internetu sa drugom. Samo mi objasni, molim te, što si pre njega izabrao. Pa ti znaš da možeš mnogo bolje. Mama, ti znaš da ja tebe mogu da lažem i to je jako dobro. To najbolje zna moja štitna žlezda. Ako nećeš da te lažem, onda me podrži. Dobro. Dobro, ali moraš da mi pomogneš. Stvarno? Stvarno.